Dobroveče, poštovani gledalci, vreme je za goste u studiju televizije Pirot. Večeras govorimo o javnoj potrošnji u Srbiji. Naime, Toplički centar za demokratiju i ljudska prava, Udruženje tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije i Užički centar za ljudska prava i demokratiju realizuju projekat Javna potrošnja u Srbiji, građani i pravosudne institucije u vrtlogu političke korupcije. Gosti naše televizije su Dragan Dobrašinović iz Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava. Dobroveče, hvala na vremenu. Dobroveče. Profesor dr. Miroslav Prokopijević sa Instituta za evropske studije. Dobroveče i vama. Dobroveče. I kolega novinar Vukašin Obradović. Dobroveče. Dobroveče. Da. Kada govorimo o javnoj potrošnji u Srbiji, gospodine Dobrašinoviću, na šta su konkretno problemi o kojima se govori ne samo u okviru ovog projekta, nego generalno danas u državi? Pa vidite, mi se kroz ovaj projekat bavimo pre svega sistemskom korupcijom u oblasti javne potrošnje. Ona je ozbiljna i velika, njeni su gabariti značajni i njene posljedice osjećaju svi građani ove zemlje. Kada govorimo konkretno o javnoj potrošnji, mi se ovde bavimo sa četiri, kroz ovaj projekat, a inače, to jesu četiri centralne oblasti javne potrošnje, to su javne nabavke, javno-privatna partnerstva, državna pomoć i međudržavni bilateralni sporazum. Dakle, šta su problemi? Postoje nekoliko vrsta problema, neki se tiču samo zakonskog okvira koji nije dovoljno dobar i o tome ćemo govoriti, nadam se, kasnije u toku emisije, koji naravno može biti bolji i koji treba popravljati. Sa druge strane imamo institucionalno okruženje koje deluje u sistemu javnih financija, ove četiri oblasti, koje je znatno lošije nego sam zakonski okvir. Pored toga, tu je pravosudni sistem koji bi kao jedna represivna brana trebao da utiče na smanjivanje korupcije u javnoj potrošnji, a toga nažalost nema, makar mi ne primećimo da ga ima. Četvrta važna stvar jeste javnost koja nema dovoljno snažnu i ubedljivu reakciju koja bi nosioce političke moći uterala u jedan okvir koji je pristojan i koji je u interesu građana Srbije. Da. Gospodine Prokopijeviću, Institut za evropske studije na neki način uključen u ovaj projekat i pretpostavljam da pratite ovaj problem i u celoj Evropi. Iz vašeg ugla, kakvo je stanje u Srbiji u odnosu na neke zemlje u Evropi? Pa, najjednostavnije rečeno, jako je puno korupcije. Srbija po svim procenama, recimo Centrale, Transparency International i drugim procenama sličnih institucija, spada u zemlje evropske koje imaju visok nivo korupcije, s jedne strane, a ono što vidimo s druge strane, da procesa vezanih za korupciju, pre svega za ovu visoku korupciju, jedva da ima. Tako da, otprilike, u narednom periodu moramo da izađemo iz te situacije, moramo u ovu mrežu pravde, jel, da se ulovi poneki više, da bi smo krenuli u jednom poželjnom pravcu. Da. Gospodine Obradoviću, koje su negde ti najčešći korupcijski slučajevi sa kojima se suočavaju građani? Kakva su vaše iskustva? Pa građani, teško generalizovati, jer ono što o čemu mi zapravo želimo da govorimo je ta sistemska korupcija i građani imaju probleme koje, svakodnevne probleme u susretu sa raznim institucijama sistema gde nailaze na korupciju kao prepreku za ostvarivanje svojih osnovnih prava. Ono što je iz našeg ugla, odnosno iz ugla medija je jako važno, jedna od prepreka sa kojima se građani susreću je to nedostatak onih medija koji su spremni da izveštavaju o korupciji i to o političkoj korupciji kao nekom najvišem stepenu korupcije u Srbiji i to u mnogome umanjuje i prava građana, ali i efikasnost borbe protiv korupcije. Kako smo došli do tog stepena, eto pomenuli ste sada, nedostatak medija u kojima se uopšte govori o ovoj temi? Pa mi smo došli do toga da su mediji umjesto boraca protiv korupcije, što je jedna od njihovih osnovnih funkcija, zapravo postali deo koruptivnog lanca. Saradnici na scenariju. Da. U stvaranjem medijskog ambijenta u kome je došlo do srastanja između medija i države, odnosno vlasti, mediji su izgubili tu osnovnu kontrolnu funkciju i mi smo se našli u situaciji da mediji umjesto
da budu u službi građana, što je njihova osnovna funkcija, osnovna namena, oni predstavljaju zapravo interese vlasti ili nekih drugih centara moći. Da, rekli ste sistemska korupcija, konkretno sada kada govorite o medijima, na koji način smatrate da je do toga došlo? Pa, to je jedan proces koji dugo traje i nije vezan samo za ovaj politički trenutak, niti za ovu političku garnituru. Dakle, mediji su postali deo tog lanca tokom jednog procesa gde je došlo do stapanja kako to obično kažemo, do jednog incestuoznog braka između države i medija, gde su mediji izgubili samostalnost. Kada mediji zavise pre svega ekonomski od države, onda oni naravno da ne mogu da ispunjavaju svoju, kad kažem država mislim vlast, naravno da ne mogu da ispunjavaju svoju osnovnu funkciju, a to je ostvarivanje interesa građana, pri čemu je borba protiv korupcije jedan od vitalnih interesa građana kao njihovo elementarno pravo. Da. Gospodine Prokopijević, evo sada je gospodin Obradović pomenuo te ekonomske posledice, kada to sagledamo ovako negde, generalno kakve one mogu biti? Samo da se nadovežem na ovo, dakle, kontrola medija može da bude politička, može da bude ekonomska. Ovde ono što dominira, ja mislim, da je sada ekonomska, preko reklamnog prostora, preko ovih, kako zove, projekata i tako dalje i tako dalje. S druge strane, zašto nema nikoga u onoj mreži koju treba da razapne pravosuđe? Zato što je pravosuđe pod, da tako kažem, uticajem izvršne vlasti. Izvršna vlast je tu najveći nevaljalac, najveće nepodopštine dolaze od strane izvršne vlasti. Kada govorimo generalno o ekonomskim posledicama i kada se sagleda ne samo Srbija, nego i neke druge zemlje Evrope, kakve one mogu biti? Vrlo su jasne posledice korupcije. Znači, kroz korupciju se ne stvara nikakav novi dohodak, nego neki dohodak koji je imala firma X ili osoba X prelazi u vlasništvo sad osobe Y ili osobe Z. Dakle, korupcija je kao lopovska aktivnost, jednostavno parazitska aktivnost. Jedan dohodak se ne stvara, nego se samo preraspodeljuje. Sad, u čemu je nevolja sa korupcijom? Ako imate visok nivo korupcije, jedan broj dobrih kompanija vam neće doći. Neke će dobre i doći, kao što su u Srbiju došle, ali to je suviše nedovoljno. I kao posledicu toga ćete imati niži nivo ulaganja. Onda neke kompanije koje će doći sa skupljim uslugama nego što bi došle. Zašto? Zato što trošak za korupciju moraju da uračunaju u svoj proizvod. Neka vam neće doći samo zbog toga što kad uračunaju korupciju ne mogu više da budu profitabilni. Generalna posledica za Srbiju ili za bilo koga drugog kao zemlju sa visokim nivom korupcije je da imate manje ulaganja, manje radnih mesta, sporiji rast produktivnosti, sporiji rast dohotka, duže ostajanje u siromaštvu, dakle, jedan niz vrlo negativnih posledica. Da, pomenuli ste malo čas pravosuđe kada smo na početku emisije i ta neka zakonska rešenja. Kakva su trenutna zakonska rešenja i kako se može unaprediti negde ta oblast, u oblasti zakona? Mislim, zakonska rešenja vezana za pravosuđe ili zakonska rešenja generalno za javnu potrošnju? Generalno za javnu potrošnju, a kasnije možemo da kažemo i zakonska rešenja za pravosuđe. Da. Pa vidite kako, stvari su tu različite, ali u proseku, da kažem, nisu tako loše kao što bi možda izgledalo nekome ko to posmatra sa strane, nije dovoljno upućen. Naši zakoni su u dobroj meri usklađeni sa propisima Evropske unije i to deluje prilično pristojno. Naravno, ima tu naprasnina, ima loših rešenja i na tome treba raditi, treba ih popravljati. Problem je u tome što se ta rešenja kreiraju u jednoj nedemokratskoj proceduri lišenoj bilo kakve javnosti. Evo sad aktualni trenutak donošenja zakona o javnim nabavkama, on je sad u proceduri i on je trebao, bilo su očekivanje u skladu sa strategijom razvoja javnih nabavki, da će on biti donet krajem 2017. godine, toga još uvek nema, ali veći problem od toga što zakona novog nema, jeste to što je iz rada na njemu isključena potpunost javnost. Dakle, država, izvršna vlast koja radi na ovom zakonu, je formirala radnu grupu
i u potpunosti isključila i naručioce i ponuđače, dakle oni koji su direktni akteri u postupcima javnih nabavki, koji bi imali mnogo toga da kažu, isključila je i stručnu javnost svega toga i naravno građansko društvo. Mediji apsolutno ne znaju šta se dešava, dakle niko ne zna u kom pravcu idu zakonske izmene. Vlast propušta priliku da dođe kroz jedan takav transparentan postupak kreiranja zakona do dobrih zakonskih rešenja koje će naravno biti u interesu građana. E sad, postavlja se pitanje zbog čega je to tako. Nije teško otvoriti proceduru izrade zakona za javnost, ali očigledno nekome, a taj neko je neko ko sedi u izvršnoj vlasti i ko o tome odlučuje, dakle nekome je veoma stalo da se ta rešenja kreiraju iza scene i da niko ne bude upućen u ono što će biti zakonska rešenja. Dakle, nešto se iza brda valja, a to što se iza brda valja po pravilu, iskustvo nam kaže, nije dobro za naše građane. Kad je u pitanju pravosuđe, tu je stvar vrlo loša i postoje faktori koji dolaze s polja i oni koji dolaze, a o kome sudije i tužioci nerado pričaju, koji dolaze iz samog pravosudnog sistema. Dakle, s jedne strane, mi imamo ozbiljne pritiske na pravosudnu vlast koja dolaze od strane izvršne vlasti. I tu dileme nikakve nema. To čak konstatuju i oni koji to posmatruju sa strane. Evo, imamo sad izvršte i Greka i tako dalje, on je aktualan, pa se tu vidi kako nas oni vide. Kreira se jedan sistem u kome pravosuđe nesamostalno, u kome je potpuno beshrabreno, u kome, evo, čak i kroz pokušaj rada na ustavnim amandmanima se vidi da tendencija izvršne vlasti ide ka potpunom počinjavanju pravosuđa. S druge strane, pravosuđe samo po sebi nema dovoljno ubedljiv odgovor. A nema ga zato što je i ono lišeno neke vrste integriteta, dakle, ljudi koji rade u pravosudnom sistemu, sudije, tužioci, lišeni su integriteta u velikoj meri i veliki broj njih, nespremni da se uhvate u koštac sa suštinom zla, da kažem, u ovoj zemlji, koje dolazi iz političkog okruženja, a to je politička sistemska korupcija. Dakle, tako su hrabri i odvažni kada je u pitanju, recimo, procesuiranje klasičnog kriminala, i to ozbiljnih kriminalaca, narkodilera, šefova narkokartela, vidite ko sve leži u zatvorima po pravosnažnim presudama, uličnih razbojnika, bandita, svake vrste koji mogu ozbiljno da naškode svakom od tih sudija i tužilaca pojedinačno, ali tako su snishodljivi i mali i skoro nevidljivi i neprimetni kada je u pitanju izvršna vlast. Dakle, očigledno postoji jedan, kako da kažem, manjak odvažnosti i manjak integriteta koji u velikoj meri delegitimiše pravosudnu vlast kada je u pitanju borba protiv korupcije i kada je u pitanju njihov, da kažem, status u očima građana. Gde se nailaze ti zakoni? Eto, sada je gospodin Dobrošinović rekao da su zakoni uglavnom usklađeni sa zakonima u Evropi, ali da ipak ima tih mimoilaženja. U čemu se ona vide konkretno? Pa ima zakona koji su malo bolji, ali ima i koji su malo loši. Recimo zakon o kontroli državne pomoći koji ima samo 26 članova i desetak strana, a zakon o kulturi ima 250 strana, možete zamisliti. Dakle, zakon koji reguliše promet 3% našeg nacionalnog dohotka uopšte nema kaznene odredbe. A deo svakog zakona mora biti šta će biti sa onim pojedincem i onom ustanovom koja bude kršila taj zakon. Nadalje, dakle, sad kad se krene od zakona u realnost, imate loše institucionalne rešenje. Opet sa istog terena, pri Ministarstvu financija postoji komisija za kontrolu dodele državne pomoći. Ta komisija od 2009. kad je osnovana do danas nije donela ni jedno negativno rešenje. Na primetbu iz Evropske unije da je komisija krajnje, to je u jednom od onih godišnjih izveštaja pre neku godinu, da je komisija krajnje nesamostalna, naša vlada je odgovorila, dakle, Evropskoj komisiji, partneru u pregovorima, da je ta komisija za kontrolu državne pomoći kod nas samostalna, jer se to vidi po tome što ima internet prezentaciju, pečat i memorandum. Dakle, potpuno neozbiljen odgovor. Drugim rečima, zakoni ponekad prave, da kažem, situaciju koju kao da neko jedva čeka da instrumentalizuje i da iskoristi. Koliko su ljudi, obični građani, svesni ovog problema? Koliko negde znaju o zakonu, jer eto sada smo čuli da negde i mediji ne mogu da učestvuju i vide kako se kreiraju ti zakoni, a samim tim to ne može negde putem medija da dođe i do javnosti, do građana.
Pa, građani, upravo mi se vrtimo u začaranom krugu. Dakle, ako građani nisu informisani o osnovnim zbivanjima u društvu, ako ne postoji kritička javnost, oni ne mogu ni da donose sudove da procenjuju ono što se dešava u njihovoj okolini. Dakle, sa druge strane, nije problem, kao što je profesor rekao, i kada govorimo o medijima, dakle, mi takođe imamo set medijskih zakona koji su, da tako kažem, prošli evropsku overu. Dakle, svi su oni sa svojim falinkama, čak moglo bi se reći dobri, ali je problem u njihovoj primjeni. Ono što građani ne, zapravo ne postoji svest kod građana, ali to je, kažem opet, zbog jednog opšteg okvira u kome oni žive, je da se, vezano za javnu potrošnju, da kada govorimo o medijima, da opština, grad ili republika ne deli pare vlade ili ne znam države, već deli njihov novac i da taj novac treba da bude upotrebljen u interesu tih istih građana. Dakle, ta svest kod građana da se zapravo, da država raspolaže njihovim novcem i da oni oni, apropo toga, imaju pravo da zahtevaju potpunu kontrolu nad trošenjem tog novca, je na jako niskom nivou i to je, da kažem, jedan od uzroka i bujanja korupcije i, sa druge strane, kako da kažem, nepoverenja građana i u institucije, ali i u medije. Ako mogu se nadovežem samo na ovo, postoji jedna svest kod nas, kod naših ljudi, da jednostavno tako mora da bude. I znate one čuvene izgovore kad neko pita nekoga koga će da glasaš, on kaže, ma glasamo ovi iste, oni se barem nakrali. A ovi drugi kad dođe, oni će ponovo od početka da kradu. Znači, kod nas postoji jedno ozbiljno i duboko uverenje da tako mora biti. Mi mislimo da ne mora. Sa druge strane, građani mnogo, da kažem, teže prepoznaju ovu sistemsku korupciju, prvo zato što za nju trebaju određena dodatna neka znanja, s druge strane što ona nije nekako direktna. To nije ona korupcija kod lekara, pa on kaže može ovo, ali to košta 500 evra ili 1000 evra. I to onda čoveka pogađa lično i direktno. A kroz ovo imao jedan sistem drugačiji gde se puni državna kasa, a onda oni naravno to preraspoređuju u svoju korist. I ljudi ne prepoznaju to kao nešto što njima lično škodi. Mada je daleko od toga da ne postoji svest o tome da je ta korupcija ozbiljna, široka i tako dalje. Ali reakcija na nju nije tako burna zato što čovek nije toliko lično, da kažem, pogođen i lično ljut direktno. Tako da ali kada već govorimo o tome zašto građani reaguju, posmatraju ono što smo i govorili na ovoj tribini, ne znam ko je naveo primjer, mislim da si upravo ti govorio o tome. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj se korupcija ne sankcioniše. Ako se korupcija ne sankcioniše, građanin ima sasvim određeno shvatanje prema tome kao nekoj normalnoj pojavi i ne vidi načina da se suprotstavi u jednoj takvoj praksi, bez obzira da li će to učiniti ličnim primjerom, kroz podnošenje prijave ili glasanjem, već jednostavno posmatra to kao deo normalnog funkcionisanja sistema. Dragan može da pojasni, dakle, upravo kod na principu javnih nabavki govorio, ja bih te zamolio da to je odličan primjer, dakle, gde smo svi svjesni da u sistemu javnih nabavki postoje enormne nezakonitosti, a to nije procesuirano kroz pravosudni sistem i posledice su da taj sistem opstaje i dalje. Kroz te javne nabavke, kako se to može videti? Eto, i ovo je prilika da svim građanima i gledocima to približimo, da mogu to lakše i da prepoznaju. Pa evo, reći to, ali samo pre toga da se nadovežem na ovu Vukašinovu. Postoji jedan paradoks kod nas. Kod nas vlast, recimo ova aktualna, je došla sa transparentnom koje je nosila ispred sebe, da će počistiti, da kažem, korupciju. Da je tolerancija na korupciju nulta. Dakle, na jednoj antikorupcijskoj platformi oni su dobili izbore.
A kad dođu na vlast, to je radili prethodna, da podsjetim, koja je bila duboko involvirana u sve moguće vrste korupcije i nepodopština. I gledajte sad ovo, a kad dođu na vlast, oni okrenu priču kontra. Otprilike ono kad se vojska vraća sa fronta. Pa prvo, to je čuvena priča iz srpske trilogije, dakle prvo idu Stevana Jakovljevića, kako se ide u rat i kako se vraća iz rata. Znači prvo ide pešadija, pa onda ide artiljerija, pa konjici i tako dalje, pa onda komora, liferanti i zabušnjati. A kad se vojska vraća sa fronta, naravno prvo kao pobednici ulaze liferanti, zabušnjati, a onda ide konjica, artiljerija i pešadija, ako išta od nje ostalo. I tako je ovi za čas okrenu, naprave jednu inverziju i onda šta se desilo, ništa se nije desilo. Onda rade sve da bi obeshrabrili ljude da prijavljuju korupciju, da učestvuju u borbi protiv te iste opake pojave zbog koje su oni došli na vlast, zbog borbe protiv koje su došli na vlast. A kad su u pitanju javne nabavke, gledajte sad ovo, nigde, čini mi se, u svetu, barem ovom koji je nama poznat, ne postoji kraći put od pocepanih patika do blindiranog Mercedesa. To je prečica koja je neverovatna u našem slučaju. A kako je to moguće? Pa tako što se krade, tako što se previše krade na svim nivoima, gde god je to moguće. Ova korupcija o kojoj mi pričamo, ta politička, ona je ekskluzivna. Znači, ona je rezervisana samo za nosioce političke moći. Oni najprej kreiraju zakon koji ima određene pukotine na prstine, s koje može da se povuče. Sljedeća stvar, ako je zakon i dovoljno dobar, nema kaznenih odredbi koje sankcionišu određena ponašanja. Ili su te posljedice krivično pravne ili kakve god bile, zakonske, okrenute ne prema ljudima koji su direktno umešani u korupciju, nego prema institucijama, pa će oni onda da reše tako to, da plate nešto. Gledajte sad, vi imate situaciju u kojoj na godišnjem nivou, samo u javnim nabavkama, prema procenama relevantnih istraživača, domaćih i stranih, nestane, odnosno prelije se u privatne džepove, dakle ukrade se, da kažem, najjednostavnije, nekoliko stotina miliona evra. Procene su od 300 do 500, 400 do 600, skroz nebitno. To je sa jedne strane. A sa druge strane, šta je sankcionisanje te, što bi rekao profesor Prokopivić, lopovske aktivnosti? Pa ništa. Imamo za sve ove godine procesuiranje od strane pravosudnog sistema, krivičnih dela sa elementima korupcije, imamo samo jednu osuđujuću presudu, nama je poznata samo jedna, u kojoj je uz to izvršena. Dakle, samo jedna pravosnažna presuda, posle koje je usledila zatvorska sankcija od nekih godinu dana za krivično delo sa elementima korupcije. Zašto je onda problem primjena i tih zakonskih rešenja koje postoje, ako izuzmimo sada te one koje bi tek trebalo da unaprede zakon? Zašto je ta primjena problem i dalje u zemlji? To pokazuje to i ovaj jedinstven primjer kada je to procesuirano. Pa tako, s jedne strane imate na godišnje nivou stotine miliona, sa druge samo osuđujuću presudu za nekih par desetina hiljada evra pokradenih u jednoj javnoj nabavci. I to je slika naše realnosti. Zašto? Pa zato što s jedne strane izvršna vlast, dakle ona koja je kreator, arhitekta koruptivnih aktivnosti u zemlji, ne želi da uradi ništa da bi se stvar promenila. Dakle, pritiska na sve moguće načine nezavisne institucije, pravosuđe, medije, da status ostane baš takav kakav jeste, dakle, bez promjena, jer u protivnom oni će biti klijenti pravosudnih organa. S druge strane, postoji jedna strahovita neotpornost pravosudnog sistema na pritiske. I oni, i ne samo pravosudnog sistema, nego i institucije, oni će uraditi sve samo da ostanu neprimećeni, da ostanu tu gde jesu sa svojim privilegijama, takvima kakve jesu. Topla kancelarija, plata od nekoliko stotina hiljada dinara, jedan socijalni status u kome ste vi nešto kakvi god bili, a dobro znaju, ako malo zagrebu sebi pod kožu ko su i kakvi su, i to je jedan konformizam koji ubija ovu zemlju i uništava ove ljude. I uništava našu budućnost. Eto, to su, da kažem, dve strane jednog zla u kojem živimo. Kako sada unaprediti i ove postojeće zakonske okvire, a samim tim negdje i poboljšati primjenu? Pa, gledajte, nešto mora da se uradi. Ako je stanje loše, a ovako je kako smo ga opisali i sad je stvar ovde, a treba da dođu do ove tačke, znači treba razmisliti šta treba uraditi da bi ovo kretanje od ove do ove tačke bilo moguće. Jedna od stvari je jačanje ovo neke, kako bi se reklo, građanske svesti. Ne treba imati iluziju da ljudi, da običan čovjek svaki to razume. Kad pokažete ljudima budžet opštinski, 98% nema predstavu o čemu se radi. Znači, ne možete da očekujete da njih od 100%, 98% u tome učestvuje. Ali ko može da učestvuje? Mogu da učestvuju oni koji predstavljaju razne udruženja i gde postoje neke stručne snage koje mogu da kažu evo, ovo ne valja zbog ovog, ovo ne valja zbog ovog, i koje mogu sutra da iznesu zakonodavne predloge.
ili da podignu, da tako kažem, javnost, da je pažnja javnosti. To je jedna od stvari koja mora da se uradi. Druga stvar koja mora da se uradi, nekako nezavisnost pravosuđa da se postigne, makar, ako ne u nekoj potpunoj meri, makar delimično. Jer dok stvari ostanu ovakve, ishod će biti potpuno isti. Sa tim i mediji, naravno, moraju da dođu do nekog svog glasa. Možda će neki mediji dalje biti skloni da prenose režimska mišljenja, mako bio šef režima i čitave parade, ali da se nekako otvori prostor uklanjanjem ovih mehanizama gde monopolom na oglašavanje vi u stvari diktirate medijsku politiku. I kad se te stvari krenu da menjaju, onda će se pojaviti jedna druga situacija. Znači, krenut ćemo od ove tačke ka ovoj. Zašto? Zato što će se podići cena za akte korupcije. To je suština. I kako bude rasla cena, jedan broj političara sutra kad dođe na vlast neće biti spreman da zavlači ruku u teglu sa medom. Znači, to je put. Put pretpostavlja vrlo jasno promenu pravila igre. Ako ne promenite ništa, stvari će ostati iste. Koliko je dugo trajan taj put? Zavisi. Možete ga pređete nešto brže i nešto sporije. Od čega? Zavisi. Zavisi od toga koliko smo u stanju da izvedemo neke stvari. Neke stvari očito nismo sami baš u stanju da izvedemo, jer ovo sad promjena Ustava u domenu ovih sistemskih pravosudnih rješenja pokazuje da je ovde volja izvršne vlasti i dalje da ostanu stara rješenja, dakle da izvršna vlast dominira nad pravosuđem. To će morati da prođe i Venecijansku komisiju i Evropsku komisiju. Nisam siguran da će to proći u ovoj verziji kako je vlast namerila. Znači, ako tu dođe do pozitivnog pomaka, to je jedan korak. Neki mediji slobodni i dalje postoje usprkos pritisku, makar da su to samo NIN, Danas, ne znam, Vreme i tako dalje. Poneka televizija može da se čuje i nešto, jedno normalno mišljenje. Tako da, ta će stvar ići. Naravno, ona bi mogla da ide brže kad bi na neki način naš pritisak društveni i politički na to da se stvari menjaju bio nešto snažniji. Da. Koliko je uloga novinarskih udruženja? I sami ste malo čas rekli da je ovo dugotrajan proces do situacije kakva je danas. Koliko je tu uloga novinarskih udruženja i u samom unapređenju o ovoj temi o kojoj je sada govorio i gospodin Prokopijević? Pa znate se, novinarske udruženja čine novinari. I od onog koliko je svako od nas kao pojedinac spreman da učini na pre svega vraćanje dostojanstva ovoj profesiji, toliko će i udruženje moći da urade. Novinarske udruženje nisu nekakve fantomske građevine, one su sastavljene od konkretnih pojedinaca. Koliko smo mi spremni da se svojim zalaganjem za poštovanje etičkog kodeksa i profesionalnih standarda uložimo i sobstvenu energiju, rizikujemo i na kraju pokušamo da se izborimo svim sredstvima za vraćanje medija građanima, da toliko će i novinarsko udruženje biti sposobna da se izbore za neka rešenja koja će omogućiti slobodan protok informacije u društvu. Dakle, udruženje kao udruženja jesu okvir, ali taj nekakav ram, ali taj ram treba da popunimo mi, novinari, pojedinci koji ćemo na sobstvenom primjeru, u sobstvenim medijima pokazati kako zapravo zašta, šta je suština novinarstva, a ponavljam, suština novinarstva je da bude pre svega u službi građana, a ne u službi politike, političkih centara ili nekih drugih centara moći. U okviru projekta organizuju se tribine širom Srbije, održana je tribina i u Pirotu, pomenuli smo sada tribine i tokom razgovora. Kakvi su vaši zaključci iz vašeg ugla generalno sa tribina koje su održane do sada i iz te interakcije sa građanima koji su prisustvovali ovim tribinama? A znate kako, kod nas postoji jedna kultura, da kažem, počinjavanja i ponižavanja. I kod nas ljudi nekako zaboravljaju da su
svoj taj staž u puzanju, završili sa nekih koliko, 9 meseci otprilike, tako? Trebalo je. Dete prestaje da puzi i onda kreće da se uspravlja. Kod nas nema te kulture, da kažem, uspravnog i dostojanstvenog hoda. Zaboravljamo da smo svi mi ljudi sa imenom, prezimenom, prošlošću naših predaka i naših porodica, da je ova zemlja naša, da mi imamo tapiju na nju, koja nije ništa manja, nego je veća od one koje imaju političari, da su oni tu na mandatu koji traje 4 do 8 godina, a da smo mi bili tu ranije i da ostajemo, i da ostaju naša deca. Dakle, ništa oni nama nisu poklonili, ništa ovde nije njihovo više nego naše, naprotiv. Više je naše zato što je nas više. I moramo se tako i ponašati. I mi kroz razgovore sa ljudima pokušavamo da im kažemo, da ih ohrabrimo, da kažemo ovo što sam ja sada rekao, da čujemo šta oni misle, kako oni to vide, da diskutujemo, da se ne složimo o mnogim pitanjima. Nismo mi došli ovde da bi neko rekao bravo, potpuno ste u pravu. Mi hoćemo da čujemo i drugačije mišljenje. Naša ideja da se stvori jedna, kažem, kritička baza, ne samo prema vlasti, nego i prema nama, prema svima ljudima koji su ovde u javnom životu i da kroz jedan ozbiljan razgovor, argumentovan, dođemo do boljih kvalitetnih rešenja. Jer to je jedini put. Sve ovo drugo je prazna priča i sve ovo drugo je samo interes onih koji kreiraju ovakvu stvarnost. Koliko je važna ta otvorena debata danas, ne samo o ovoj temi, nego generalno, a konkretno i o javnoj potrošnji? Mislim da je jedno od ključnih pitanja budućnosti Srbije upravo u tom kreiranju kritičke javnosti. Bez kritičke javnosti i slobodnih medija nema demokratskog društva i to ne treba biti mnogo, ne treba imati mnogo pameti ni znanja pa da se iz prakse uverimo. Dakle, zašto su važni mediji? Mediji su, podsjetit ću, na zapadu zapravo i u nekim razvijenim demokratskim zemljama se nazivaju četvrti stup demokratije. Dakle, nešto što je kontrolor vlasti. I oni treba da upravo vrše taj dodatni pritisak, dakle, a kada mi imamo pravosuđe, kada imamo sistem koji funkcioniše u tužilaštvu, mediji su tu da vrše dodatni pritisak na procese u društvu i da upozoravaju na sve ono što se dešava i kad je u pitanju korupcija, ali i kad je u pitanju svaka druga društvena devijacija. Zašto mi nemamo društveni dijalog? Zato što društveni dijalog i kritička javnost podrazumevaju odgovornost političara, odgovornost vlasti. Sve dok javnost, dok građani ćute, pred političarima, pred vlašću je otvoren prostor za zloupotrebu njihovih ovlašćenja. Dakle, to je elementarno stanje u društvu da za borbu protiv korupcije podrazumeva medije koji će izvestiti građane. Profesor je rekao da 98% ljudi zaista ne zna ništa o budžetu opštine, ali zato treba da služe mediji da približavanjem običnom građaninu šta znači budžet, kako se troši, da li postoje nepravilnosti u trošenju budžeta i pre svega insistiranjem na tome da je budžet zapravo skup naših para, vaših, mojih, da imaju pravo da traže objašnjenje kako se on troši, na podizanju te svesti, to je osnovna uloga medija. Bez takve uloge medija i bez kritičke javnosti stvara se dodatni otvoreni prostor i za korupciju i za taj, naročito taj najviši nivo koji generiše ostale, da kažem, oblike korupcije, to je politička korupcija sa kojom, plašim se, mi u ovom trenutku imamo najveći problem. Ako mogu, samo kažem nekratko, da, istina je, 98% ljudi ne zna ništa o budžetu, ali 100% ljudi zna sve o svom životu. Šta najčešće pitaju građani na ovim tribinama? Pa pitaju razne stvari. Neke stvari su lične,
da kažem, prirode, neki put se iznesu neki lični problemi. Najveće su nedoumice vezane za pravosuđe. Najviše ljudi se pita hoće li ikad u ovoj zemlji biti pravda. Znate kako, te sudije, ti tužioci, oni su se zakleli, to mi zaboravljamo, gubimo iz vida. Oni su ljudi koji su položili zakletvu. I u tim zakletvama su obećali ovome narodu, dakle pred parlamentom su položili, pred našim predstavnicima, da će štititi ustav i zakone i suditi po pravdi, recimo sudije po pravdi i istini. Znači, to je ono zašto mi njih moramo da vezujemo, da ih stalno podsjećamo na to. A koji je negde cilj, eto sada za kraj da kažemo? Šta već? Generalno, pa toliko imamo vremena. Koji je negde cilj, krajnji cilj ovog projekta? S obzirom na to da razgovarate sa građanima u celoj Srbiji, da. I negde jeste to unapređenje svesti cilj, ali zaključak neki vaš trenutni. Znate šta je cilj, između ostalog? Ciljeva je više, naravno, uvek. Ali cilj je da podsjetimo, evo, se vraćam na ono što je Vukašin naprego, o čemu je Vukašin naprego govorio. Dakle, jedna od ključnih reči jeste odgovornost. U korenu reči odgovornost je odgovor. Mi, kao građani ove zemlje, imamo pravo da svaku vlast, sadašnju, bivšu i oni koji pretenduju da budu vlast, pitamo šta god nam pade na pamet. I oni su dužni da nam daju odgovor. Za uzvrat, oni nemaju pravo nas da pitaju ništa. Niti bilo šta da nas počitavaju. Niti da nam prebacuju, niti da nas prekoravaju. E, to je ono što treba izmeniti u pogledu, da kažem, na svet i na stvarnost. Dakle, mi sve vreme imamo utisak da smo njima nešto dužni. Ne. Oni su dužni nama, mi smo njih izabrali. Oni su tamo da bi radili posao u interesu građana ove zemlje. Oni su naši poslodavci. Mi smo njima poslodavci, oni su naši najamni radnici. I kad se bude uspostavio takav odnos, onda će ova zemlja biti drugačija. Neće brzo, da se razumemo, neće ova zemlja brzo ličiti na Švedsku, ali može znatno brže. Ima neka priča kad neko krene na put, pa sretne seljaka i ovaj ga pita, ovaj pita seljaka koliko ima do tog tamo sela. Ovaj kaže, aj malo kreni. Što da krenem? Aj ti kreni, polako. A ovaj kad krene, ovaj mu kaže toliko i toliko. Jer, znaš, neko može to da prevali taj put za pola sata, neko za pola dana, a neko možda i nikad. Dakle, od nas zavisi, neko je Usain Bolt, ali nije svak naravno Usain Bolt, ali možemo makar da budemo malo brži nego što sada jesmo i da se potrudimo da radimo posao bolje i kvalitetnije. Neke zemlje su taj posao radile vrlo brzo i efikasno. Slovačka, Poljska, donekle Mađarska, dakle neke zemlje koje su bile znatno lošije od nas, sada su po svim mogućim parametrima bolje. To pokazuje da uz jedan ozbiljan napor, uz jednu fokusiranost na rešavanje problema i učešće svih bitnih elemenata društva, stvari mogu i brže da se menjaju nego što se nama čini. Hvala mnogo na ovom gostovanju i pričat ćemo o ovoj temi i po završetku ovog projekta. Hvala još jednom. Hvala.